Dobro jutro. Utorak je 22. ili 23. Negde oko 9 sati. Ovih dana prepiska pišu, zovu ljudi koji žive u ovom naselju, traže da se put kolovoz proširi. Izbrojaću koliko je, ali ovako kako je, ne može. Vozila, kamioni teški, ne mogu se mimo iđu, mora čeka jedan pa drugi. Kako će biti, ne znam. Pa sam Miju poslao informaciju, on je obećao će nešto da vidi. A sve ostalo, evo pogledajte dalje. Neša Paunović iz naselja Prčevaca.